Svako me je radost, najbolja ideja, da poseti starca, blaženog Tadeja. Uvek sam volio, i to ne bi krio, mnogo sam želio, samo dva put bio. Isihasta junak, samo se molio, ceo srpski narod mnogo je volio. Poseta je bilo sa svih strana svugde, svako je želio. Kakav blagodat, kako sam se rao, došao sam očišćen, lepo raspoložen toga dana, nije se svađao sa ženom i tako dalje, nam je prijala taj liturgija. A drugi daš u istu crkvu, posveđen sa ženom, komšinicama, nešto rekla tamo, vamo, sad iznerviran. On kaže, u ovoj crkvi nema nikakve blagodati. Znate, a to su naše osjećanje. Oni koji osete, što kaže, silu Božju, evo, kod, recimo, svetog Jovana Maksimovića, mnogi su videli kad je on služio, recimo, kako silazi svetlost na svetu čašu koju on blagosiljao. Drugi su osetili na koje rukopolagao ruke veliku silu. Tako, znači, to su, recimo, iskustva oni koji su se našli na takvom nekom mestu, kada je svetitelj delovao. Međutim, mnoge stvari se dešavaju da mi to uopšte ne primetimo. I tako da ne treba da budemo tu striktni. A što se tiče dometnina vere, to uvek važi. Znači, kad su apostoli koji su bili, kad je Petar koji je bio sa Gospodom, pa je rekao da se neće odreći, ako se svi odreknu, on se tri put odrekao, šta onda mi da kažemo, koji nismo, što kaže, koji nismo sad sa Gospodom. Ali, ako imamo vere, što kaže, Gospod će nam dati snage, da se borimo. Treba da se borimo i treba da zavolimo tu borbu. Nekad sam, izvijem se, prosto podatak, pamtim podatak koji... Imenu bezbrođa i svega toga, ljudi su pročitali mnoge knjige i postali intelektualni, ali ne znaju da nose, recimo, grehe od sedme godine, pa do dana današnjeg, ako se nisu jednom ispovedili životno kako treba, onda većina tih greha, što kaže, se slaže i nosi se. Nažalost, tad i nema prave ispovesti po gradu, jer nema vremena, jer je to sve nekako organizovano kako ne treba. Znači, trebalo bi sveštenici da imaju radno vreme za ispovest u toku nedelje, pa tada da ispovedaju narodu. Ja imam radno vreme od jutra pa do sutra. Znači, zašto? Pa zato što sveštenici po gradu ima ne rade svoj posao, taj koji bi trebalo. I onda, znači, sve se radi kad se skupi narod, pa imamo da u jednoj crkvi ovi ispovede i oni tamo vrte kolače, ovi rade liturgiju, onda to su tri službe u isto vreme. Znači, mi treba da se na službi svi, što kaže, usredsedimo na molitvu, da bi molitva bila plodonosna. Kako je Gospod rekao, gde su dva, tu sam i ja. A onda gde nas 50, pa se molimo zajedno i slušamo tekst te molitve, onda, što kaže, jako vrlo jaka ta molitva pred Gospodom. Ali ako će ovaj da sluša vrćenje kolača, ovaj tamo da se ispoveda, ovaj da gledaju kako se prolazi tamo i vamo, onda se to sve pobrka i nije više to tako. Znači, trebalo bi što kaže da to bude tako. I tražite, insistirajte kod vaših sveštenika da vam uvedu vreme, da možete, ne da se ispovede samo na liturgiji, nego da se ispovede kad nije liturgija. Druga stvar je, znači, što sam rekao, slažu se gresi, čak i oni mali gresi. Zato je dobro počitati ovu knjigu Flavijana, prvu knjigu Flavijana, gde je data ta ispovest po mitarstvima, da se vidi šta su sve gresi, pošto naš narod dođe i kaže, ja nisam grešan, nisam nikog ubio i tako dalje. Međutim, kad počnete da čitate tamo što kaže, onda ćete vidjeti koliko ima stvari koje nikad nismo ispovedali.
u Beogradu niko nije ispovedao za švercovanje u tramvaju, tako da nema čoveka koji se ništa ne švercovao, ili u autobusu, tako da je. To su sitni greci, ali se skupljaju, nakupljaju, pa posle što kaže, napravi problem. Znači, sve to mi nosimo i čovek onda živi sa jednim teretom i ne zna ni šta ga pritiska. E kad se, što kaže, dosetimo ili kad saznamo za to, onda treba se pripremiti. I zato je dobra je ta knjiga i dobar je model po tom kako tamo ide po svakom mitarstvu, da vidimo da smo grešni. Ima jedna lepa molitva koju možemo da se razrešimo od svih grehova toga dana. Kažemo, Gospode, oprosti mi sve što sam zgrešio prema tebi i bilo kome. I oprosti svima koji su prema meni bilo kako su grešili. Pa se setimo, znači ja komši sam nešto rekao, bio sam glup. Ako komšija tu, odmah tražimo oproštaj. Ako sam bio glup prema nekom članu porodice, odmah tražimo oproštaj. Ako je to neko daleko, tražimo od Gospoda. Ako je neko prema nama skrešio, tražimo oproštaj za njega, od Gospoda. I tako se razrešimo, što kaže uveče, i onda ćemo mirno da spavamo. Ako zaspimo sa svim brigama, tim što je meni ovaj rekao, ono što je ono, e, tako se mi razboljavamo. To, nećemo se odmoriti u takvom snu. A ovako, kad vidimo da nam se opet desi isti takav greh, dva, tri puta, onda ga zapišemo i na sledeće ispovesti ćemo ga ispovediti. Nekad ispovedimo, onda će nam anđeo pomoći. U sledećoj takvoj situaciji anđeo će da nas podsjeti naš hranitelj, pa ćemo, što kaže, se zaustaviti bar na pola. Pa tako, malo po malo, što kaže, možemo da se popravimo. I preto desi se radi i parastos. Znači, sve ovo ostalo, daći, ostalo, to su običaje iz Starog Zaveta. A mi ne živimo u Starom Zavetu, pa ću do. I tu se više svešenstvo ishodi zato što narod neće da odustane od tih stvari i nameće stalno to. Kao i ono što se kolje se jagnje na Sljemenu i tako da na temelju. Nema to kod nas. Znači, naša crkva postoji osvećenje temelja i postoji osvećenje kuće, osvećenje crkve. Postoji molitva za početak dobrog posla. Znači, e, tu se mi uzmolimo da anđeli, da se dobiju anđeli čuvari za taj posao. Anđel čuvar, pa ne on otklanja prepreke i tako dalje. A ne idemo, što kaže, da radimo nekakve krvne žrtve i tako to. To je potpuno nepotrebno. Šta je smok? Smok, ma, to je zakon, znači iz Starog Zaveta, jer zakonom niko nije postao, niko se nije spasio. Odnosno, sinagogu je proklao Gospod. Znači, i razmontirava se sinagoga i uspostavio se pravoslavna crkva. I onda izbacio iz hrama sve one što su prodavali golubiće i što su menjali novce, te žrtve i tako da je sve to što je bilo u Starom Zavetu potrebno, Gospod izbacio napolje jer je nepotrebno. Tamo je prvo sveštenik razdro svoje haljine, tamo kad je ispitivao Gospoda, zato što više prvo sveštenik nema, imamo mi svog prvo sveštenika, to je Gospod. Znači i tu se u toj celoj velikoj nedelji se razmontirava sinagoga satanska, kako je zove Sveti Jovan Bogoslov, i postaje crkva pravoslavna, u kojoj dan danas postoji sila Božja. E, to je to što čega mi treba se držimo. Ko iz ove crkve gde ima sila Božja ide da traži pomoć kod hođe ili kod vračara ili kod vratara, te hođe što daju zapisu i tako da je protiv njih i muslimanska zajednica, to su njihove vračare i vratare, koje vam daju zapise iz kabale, iz nekih tamo magije i šta ti ja znam. To nama ništa nije potrebno. Mi smo kost u grlu zato što da postoji pravoslavna liturgija, ne može da vlada magija. Mi možemo da se spovedamo protiv ovog svešta.
A današnji svetozatakvani vlasti očekuju da nam da se ljudi svi ispovedi kod svog parohijskog sveštenika. Međutim, ako čovjek ne može da se otvori, ako ovaj nema vremena i tako dalje, onda šta ćemo morati tražiti pomoć i sa druge strane. Tako da, na primjer, Sveti Serafim Sarovski se nekoliko godina molio slično kao Sveti Sava, znači imao je tipik da pročita Sveto pismo za nedelju dana i psaltir svaki dan i ne znam koliko hiljada metanija sa Isusovom molitvom. A onda je posle na vratima njegove ćelije bilo po 2000 ljudi iz najrazličitih krajeva. Znači, neki ljudi su prelazili po 5000 km da bi došli da ga pitaju neko pitanje. Tako je isto bilo i sa našim svetiteljima. Ljudi su hrludi koji su sa našim stacijom, kao što je bio starac tada i kao što je otac Joil i mnogi drugi. Znači, ljudi traže leka i odu i traže što kaže da im se objasni da reše neko duhovno pitanje koje ne mogu sami ili ne dobiju dovoljno odgovora. Znači, to ne možemo da zabranjamo. Ili kao što kaže Aleksandar Torik, kad idemo da učimo vožnju, nećemo da idemo da pitamo Schumachera ili nekog vrhunskog vozača da nas uči kako se menjaju brzine. To ćemo da pitamo ovoga instruktora. Ali kad imamo neko, kad ćemo da naučimo neku baš veštinu, odnosno nešto teško da se reši, onda ćemo da idemo kod specijalista doktora. Reši, ja bih ga svojim carskom haljom, kaže, pokrio da niko ne vidi. A mi samo pričamo, ovo je pop ovakav, ono je onako, radi ovo, ono je ono, i tako dalje, i tako dalje. Grešimo se. Kaže, apostol Pavle, ko govora čovjek, ko govora zakon, Bože. Od dugačkih pravilnosti. Zato što za dugačke molitve, recimo za jedan akatist, potrebno je da smo skoncentrisani 20 minuta ili pola sata. Lakše je pročitati molitvu iz akatista. Znači, kad nemamo vremena i kad nismo u mogućnosti, onda je bolje da čitamo samo molitvu koja traje 2-3 minuta, toliko možemo da se skoncentrišemo. Tako i jutarnje i večernje pravilo ne mora da bude neko, ne znam ja koliko dugačko, sem ako smo navikli i ako nam to, što kaže prije, onda ne treba menjati. Međutim, kaže, dovoljno je da uradimo malo pravila ujutro, tri oče naš, tri puta, Bogorodice, lijevo, jedno vjeruju. I evo možemo tropar, recimo, brzo pomoćnici našoj slavi. I već, što kaže, krećemo spremni u novi dan. Zato što je sa nama, to su tri najvažnije molitve. Prvu molitvu je sam Gospod izrekao, Oče naš, preko svojih prečistih usta. Druga molitva, Bogorodice Djevo, to je rekao Arhangel Gavrilo u trenutku začeća Presvete Bogorodice. I treća je simbol vere u kojoj su svi dogmati vere izraženi. Znači, i kad kažemo tropar nekom svetitelju ili Presvete Bogorodice, on je odmah pored nas, znači, i odmah nam pomože. Znači, već smo mi krenuli u svet i nebo je sa nama. Znači, i neće nam sad anđeli dozvoliti odmah da upadnemo u neku zamku, da se nađemo na pogrešnom mjestu, pogrešnom vremenu. Ako izađemo bez toga, onda smo kumuva bez glava, ali se tačno. Na sljedećem čošku čeka fama i kazna. A dobro je da se... Sve
svakome je radost najbolja ideja da poseti starca blaženog Tadeja. Uvek sam volio i to ne bi krio, mnogo sam želio, samo dva put bio. Isihasta juna, samo se molio, ceo srpski narod mnogo je volio. Poseta je bilo sa svih strana svugde, svako je želio podave da bude. Hadžija je bio lepe Crne Gore, crkve posetio i Jadransko more. Moli se Tadeje, naš veliki Javom, silne blagodati, Gospod ti je davo. Duše su nam gladne, srca su nam prazne, zbog toga su jedne, napadanja rane. Ti se moli za nas, da ne stigne kazna, i to sada odmah, da đavo ne sazna. O hađi sitanem, tu mavrovu nijum, stusjeru stavu spinje, rozhvali kiriju. Tade prosim Hisum, a vama smigalem, u ehisti ahari, evlogija kiriju. Piname i psihezmas, i kaj djezmas sadije, kaj mesli mene, sto sto tadi perpatame. Prosev Hisu Tora, na miti mori tume, a potom javolo, ja panda na kriv tume. Datanskog starca Silvana. Za meljavu žito tu je sita duša u Bogu je, radost i že ovi dana, molitvama silovana. Kad je vreme žito menje, svakog dana do nedelje, jedine su njemu želje, Bogu srcu rukode. Srcu dušu sprema, čista duša, briga nema, poslušanja sva poradi, krotka duša se Bogom sladi, molčanije Boga pije, od detinstva, od ranije, duhom narod sve to čuje, Silvana sva poštuje. Šta ste došli kod prostaka, Silvana punog mraka, kod toliki jarobonaka, puni zlobe i gustaka. I desi se čudno zneno, od Boga je ono zvano, vladika je i Srbija.
sudeći Nikolaja, Bogom duše sve napaja, episkopa svete žiče i počeše Božje priče. Šta je vama, Božji ljudi, gde su suze, ne osudi, porok vakše Bogu jasan, silovan je sam bez trasa. Dođe i opet
peće, zažaliti nikad neće. Zdravlje imaš, Boga imaš i ničije ne uzimaš. Ikona je čudotvorna, Majka Božja neumorna, svakome se blago smeši, svakog uči da ne greši. Šta god treba, Bog će dati, i što prije Hrista zvati, iz 20. Božjeg veka, sve vas zove, sve vas čeka. Dušom Bogu predam, da se dušom Bogom siti i svi ćemo zdravi biti. Hrista hoće, to najslađe voće, ne treba nam zloće, samo Hrista hoće, samo Hrista hoće. Božije je slovo, to srpsko Kosovo, ništa nema novo, srpsko je Kosovo, srpsko je Kosovo. Treba odmah znati da srpče ne pati, Hristu dušu dati, Boga odmah zvati, Boga odmah zvati. Kosovo će nama dati da srpče ne pati, sve crkve njene, Hristovo je seme, Hristovo je seme. I sve
sve crkve stare, ne više ne krvare, srčićima zgoda, duhovna sloboda, duhovna sloboda. Hrista sve miriše, srče Bogom diše, ćirilicom piše, tuge nema više, tuge nema više. Bože, pomozi da sve bude u slozi, da sve bude u slozi. Ti Bože, pomozi, ti Bože, pomozi. Tvoju ljubav tvoja ruka nama dala, volimo se, na svemu ti hvala, na svemu. Kosovski božuri, ti Hriste požuri, crnoga odjuri, kosovski božuri, kosovski božuri. Eto, to je bilo večeras. Pozivamo sve na večer. Još dosta. O istinu, blažiti tja.